I prvi gost u sedmoj sezoni je... Stop. Vidjet ćemo kao do sada njegovu fotografiju, do duše kada je bio mali, i da vidim da li je naša publika koja nam je konačno ponovo sa nama spremna da pogodi ovdje o kome se radi. Dok je bio mali ili mala, male mutnjikava do duše slika, nismo mi to namjerno takva, imate li ikakvu predstavu? Možda je Žika Jakšić. Pa mogao bi biti, ali nije. Mogao bi. Po osmehu, da. A neko drugi, da li ima ideju? Zdravko Čolić. Nije. Sad mi je bila misa u glavi i izlete mi čovek. Sada, da ste malo razmišljali o prošlim sezonama, onda bi se shvatili da mi dobru tradiciju ne menjamo, pogotovo ne nekoga ko nam toliku sreću donosi sezone u sezonu, tako da i ove sezone moramo da ugostimo nekoga koga zaista onako od srca volimo i za koga znamo da ovdje dolazi isto tako prijateljski, potpuno nastrojen. Sa nama je jedan, jedini, nije više ovako mali, već je veliki, i sada u kolu sreće ga gledamo svako veče, Zoran Pajić! Srećna sedma sezona! Lato! Ćao, lepotice moje! Duše moje lepe, vidi, maver, nemam ruke, sad sve bi ih vas grlio. Dođi, dete, ljubim, vidi, nova frizura. Pa za tebe sam se doterala. Nova frizura, nova scenografija, pa šta je ovo, svi mi novi. Svi mi novi, ali vidiš. Mnogo vas volim, divno mi, ovo je za tebe. Pa znaš da stano donosim cveće? Pa svake godine sve veće. Pa šta, pa mora tako, ne mora, sve bolje, bolje i veće i veće, ali tako, tako mora. Ej, još nešto sam ti doneo, lice. Vidi, za novu scenografiju, ne znam da li se lepo vidi. Čekaj, kako si znao boje, mi je jasno. Pa, ništa, ušao ovde i onda malo tamo bio po scenografiji, našo ovo, drpio i donio ti. Je, ali mnogo je lepo, romantično. I skrozom se uklopa. Skroz vidi kako će tamo lepo da bude. Sad ne znam ko je pravio, ali pravo umetničko delo. Pa gde si lepo? Pa gde si, druže moj dobri? Sad da ti kažem, 7 je moj srećan broj, rodio sam se 7. oktobra, tako da ja mislim da će ova sezona biti najgledanija, najbolja nego bilo koja do sada. Ja ti želim i tako ima da bude. I tako ima da bude, pa koliko si mi lepo cveće donio. Viš to cveće, ali viš to se slaži, sve se slaži. Ma kako si, druže moj? Još to si dobra, vidim. Znate kad smo se videli poslednji put, na pijaci. I da. Da se zna da čovek ide na pijacu, molim lepo. Kalenić pijaca, da, idem, šta ću, dobar sam. To što poslali su me da kupim onaj, kako se to zove, kelj. Majko moja, što je teško kupiti kelj. A ja nemam pojma kako to izgleda. Nemam pojma, ne mogu da im prazljuk, ne znam, ali dobro, nešto sam bar kupio. Nebitno to, hoću da ti kažem da sam mnogo dobro. Ili jesi? Jesam, snimamo jednu fantastičnu seriju Kolo sreće i uživam u tome. Zaista Smart produkcija, evo po treći put je pokazala da je lider u proizvodnji serijskog programa. Da znaju šta rade. Znaju šta rade, odlična ekipa i mogu ti reći fantastična serija. Ja zaista mislim da će biti kultna, ali ste gledali? Ali odlično! Pa tako vas volim. Igram veroučitelja. Ti si sad postao veroučitelj. Veroučitelj ognjem. Izvini, molim te, samo idem. Ko ti ulogu dade? Pa šta da ti kažem kad sam ovako... Teli su lepog, dobrog, ne tako pametnog, ali onako razumnog jednog, onako empatičnog lika, i dobili su mene. Idem okolo, pomaže Bog svima i tako, pomaže Bog. Tako je. Ali drago mi je zato što... Od zavodnika dođete više. Pa šta ću, pa dobro. E, samo da ti kažem, nemam ni jednu ljubavnu priču. Napokon ne mogu više, boli me glava i od Nikole i od onog Šimuna. I sve neki ljubavnici, Juri Mariju, Juri Marinu, 200 epizoda, ovde ništa. Dosta ti više. Dosta mi je više, Juri non stop. Ovde idem i budim sreću u ljudima, budim veru u ljudima, budim neki mir, pomažem im, što jeste negde moja misija. I da sam više žena i na klapanje i svega. Šta ti bre, pa samo ljuz, imam one slike, ljubim slike, mirišem one šalove nečije, idem, njušim ko kuće i tražim ih. A one samo šutiraju, ozbiljno, ništa lepo. Ta kada? Lepa kada, nemam kadu. Čekaj. Šta?
A mnogo je lepa kada. Nećemo u kadi. I tako ti ne, kažem. Ne, stani. Šta ti? Imam jednu ideju. Nemoj, molim te, ti kad imaš ideju, ja uglavnom stradam. Nemoj, molim te. A pošto se mi tako dobro znamo i volimo i sve. Dobro. Oni su nakrenili da mene uguraju u ovu kadu, ali vidi mene krahu jadanu. Zar ti ne bi bilo žao da me sad stave u led ovde? Ne. Ne. Neke se stvari ne menjaju i sezone u sezonu. Izvini. Ne, dobro. Pa sam ja mislila. Da? Šta si mislila? Ako bi možda ti umjesto mene htela u kadu. Ja sa ledom. Kažu da je to jako, zar ali ti vežbaš? Znate kako je čvrsa, ti vežbaš. Slušaj, ja se retko kada tuširam. Evo ti prilike. Ja ne pamtim kad sam ušla u kadu. Imam neki trak da se ne okliznem, ko zna šta može se desiti. A još u kadu sa ledom. Nemoj, molim te. I kažu da je jako zdravo, a stvarno si čuo za to. Da, ima ovi glumci, oni da bi ostali lepi i glumice, da. Znaš, oni ulaze u to, pa onda lice, onako kad ustanu on, u kadu, glavu i onda da budu lepši. Ali još ti bolje kad cijelo telo uđe u kadu, da. A ne samo lice. Čekaj, a može od ovoga ono, trbušnjaci? Se naprave. Sve može. Six pack, onda. Sve može. Uđem, odmah, izađem, odmah. Ono, trbušnjaci, to nikad nisam imao. 100%, jel da? Onda moš. Onda moš. Evo, za tebe nema problema. E, ali vidi kakve kršne snimatelje imaš. Gde mene nađe, bre? E, doneseš sveće, lampu i na kraju te ubaci u ledenu vodu. Pa to izmilaš da budeš lep i dalje. Pa za tebe sve vreme. Nemo, vi kakav je lepo. A čekaj, ali daj, moram odmah, nemoj odmah. Nemoj odmah. Prvo da vam skuvaš nešto i ako ti stavimo tu kadu, onda posle nema kuvanja. E. Nađite mu neke kupaće gače, plis, ali operite ih umeđu vremena. E, a može kupaće, i nemoj samo da se skinu, nešto sam se ugojio, dobro večer. Pa ćeš u odelu? Pomaže Bog. Ne, mogu u neka majica, nešto. I majicu neku nađite. Da me ne ljudi, sad pošto sam veroučitelj, ne treba se skidam, ljubavne scene. E što se izvanio pošto je veroučitelj? Pa nemam ljubavne scene, ne mora se skidam, pa sam malo dobio. A zbog se ostalo. Da, može. Upalit ćemo lampu, baciti i da završimo. Ajde. Da, eto. To je kad imaš dobro gosta i prijatelja. To vam onda bude tako. Vidiš to lepo. Mnogo lepo ovo, nemoj da si slučajno skinula u nekoj epizodi ovako ime da stoji i da me se sećaš. I da te se sećam. Da, još samo da uključim. I uključit ću. E, pa, joj, vidi, da sve vi kako lepo, vre. Ajde, joj, pa gde nađe ste ovde bila, pa šta je ovo? A sladak si bio. A koji sladak, vidi kit ubica, majko moja. Nisi. Ja sam preživeo, dušek nije. E, ali nisam znala da si bio tako moji šatki bučko. Ja imao, šta ti pa imao, osmi razred, imao 120 kilo. Ma daj. I to su me, ja mislim, lagale, mislim da sam imao više nego da ne bi dobio srčku onako mlad. Oni mi spustili za 10 kilo. Pa vidio, ali vidi. Ali si bio nasmejan i srećan. Vidi, mi se vrijeme pričamo o nekoj kilaži, kako smo ušli u emisiju i tako smo bili završili. Ma tako je u stvari malo bitno sve dok je čovjek srećan. To jeste. Znači, opterećujemo se koje čime. Da li kilaža ova, da li kilaža ova. Ma, ej. Vidi, jeste mutna, ali draga. Hoću samo da kažem, vidi, ne vidi se lepo, ali tu nikad srećniji. Znači, pa jedem šta hoću, uživam u životu, vidi, kao neka holivudska zvezda. Vidi, pa, vidi taj stav. Vidi taj stav, jeste. Ne, glumac od malena. Samopouzdanje, malena. Ali vidiš, tad sam bio sreća, a mogu ti reći, tad nisam razmišljao ono fizički. Ma, evo, tome se radi. Ovo kad razmišljaš fizički. Šta će reći ovaj? Da, dovoljno dobro izgleda. Šta će reći onaj? Toliko se opteretimo tim nekim površnim stvarima. Mnogo. I nema tolerancije prema debelim ljudima, mogu ti reći. Nema prema mnogo čemu tolerancije. Ej, zato mi je drago ovaj veroučitelj Ognjen što širi tu negde toleranciju prema svemu. Jednostavno želi da otvori se tako i da svi ljudi budu isti, nevezano da li si vernik, da li nisi, ali da samo širimo dobrotu i da širimo sreću. I ja se s tim potpuno slažem. I to mi je mnogo drago i molim vas aplauz. Ali to je zaista tako. Jedino bitno u životu. Yes. Znate šta je najbitnije? Da razgovaramo, da pričamo, da kad te nešto boli da kažeš. Ja sam ko mali stalno, ne znam, naučen sam te neke slabosti koje imam. Znaš, ono ćuti, ne pokazuju slabost, može neko biti da iskoristi. Da. Znaš, onda ima da te zezne. Mm. Čim pokažeš da si slabo, ima nešto da te zezne i onda smo svi kao nešto jake vamo tamo, a unutra samo te grize. Grize, daleko bilo posle neke bolesti. Nemojte to da radite. Yes. Sve što imate, kažite, pitajte ako nešto ne znate. Znači, kažite i sa najbližima, pričajte o svojim teškim trenucima, o strahovima, o svemu što vas tišti, pričajte, otvorite se. I treba muškarce, molim vas, dame moje,
terajte ih. Ja znam da je najlakše ono da uzmemo se posvađamo i da jedni na drugi ono leđo leđa. Leđo leđa jer da ne pričamo. Ali terajte ih kako znate i umete na miran način priđite i onda idemo lepo. Ajde, kako si? Šta je bilo? O čemu se, kakvi problemi imaš? Ajde da pričamo. Znači razgovor leči dušu i leči sve. Eto. Toliko od mene. Ej, i dodaću i na osuđivanje. Sve da, osuđujemo. Da, sve. Pa to ti je prvo. Prvo da osudiš. I sve što imaš iz sebe, ako nije kako, kako ti misliš, tako to ništa je, ne valja. Tako. Zato što se ne stavljam u tuđu kožu. Nikada. Nikada. Da. Zato, znaš, lakše mi je ovo što sam naučio. Yes. To što su nas sve naučili, to tek da ne pričam. Baš. To je za neku drugu epizodu. Yes. I babe i dede očevi i majke, šta smo sve naučeni, to nećemo da pričamo, ali evo, borimo se protiv borimo toga. Se. I mogu ti reći da ovi klinci, sada generacije. Jesu. Oni su, oni bre, imaju jesu svoj stav. I otvoreniji su. I mogu da kažem da su da i saosećajni, koliko god to čudno yes zvuči. Yes. Ali jesu. Da, ali nemaju stida. Samilosniji. Tako je. Nemaju stida da kažu šta žele. Da. I nemaju stida da se izbore za yes nešto. Mi smo yes se, sve moje generacije, sve se stidila, sve nema i zato što je bilo, trpi, reći će ovaj, reći će onaj. Klince, ću, briga ko će što bukvalno da kaže. Baš ih briga, imaju neku snagu, imaju neku super energiju. Malo, mnogo idu za parama. I jeste, jeste, to je tačno. Sve da, ono, daj samo yes nešto, lova, lova, yes lova, lova, lova. Yes. E, a to ova serija Kolo sreće baš i pokazuje, pošto Mara Nela Mihajlović, znaš kako glumi. Videla sam kako glumi. Fantastična je. Ono, sam se. I to mi se sviđa, ženu iz naroda. Ajmo malo da idemo na selom, pa nije sve u Beogradu, tako majko je moje. Pa yes zar nije? Zato mi se sviđa što je serija baš na selu, malo mesto, ljudi koje sve znamo, odatle sve krenulo. Tako, tako je, tako i to je mi je jako drago što je serija baš Kolo sreće se time bavi i Nela Mihajlović koja igra fantastičnu ženu koja se bori, ali ono što je bitno, ona dobije, e, to je, dobije 6,5 miliona. No, mi dala. I sad sreća, sreća i kaže, mene nešto strah. E, to je što nas uvek, kad se jeste radujemo, nas jeste je strah. Jest. Uvek mislimo što kažu, smej se, ne, nešto će sam loše biti. E, ima da ti se desi da nešto loše. Da. I onda si desi, jer ti misliš da će desi, da bude. Pa da, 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 da. Nemo onda, daj bre, da uživamo u životu, neće ništa loše se desi. Idemo napred i guramo, kako znamo i umemo. Eto, to je bio čas kod veručitelja Ognjena. A sad malo Nataša da kuva. Ne, ne, ne. Kao i do sada, moj divni, dragi Zoran će da kuva, ali nešto lepo dobro slatko što će se svima dopasti. Spremio sam, kako god dođem ovde, znojim se od ovolike uzbuđenosti. Ne znam, ovdje, mnogo mi je lepo. Znaš, onda, ispo što je dobro, smršam 3 kila posle tvoje emisije. Vi ne, pa mi samo sedite. 3 do 4. Kaže mi ne, pa kako biste kad samo sedite i ništa? I jedete. Pa naravno, e, pa vi malo da sedite, a muški da rade, a može? Može. Hvala vam vreme. Ja kod kuće uglavnom sam u ležećem položaju, ali kad dođem ovde, meni je gušt da za vas spremim nešto lepo, a da vi uživite. To jednom godišnje da se spremiš da bude to. Tako je, e, pa to je. Dobro. Znači ovako, ovo je lubenica i ona je jako zdrava. A nemojte prespavanje jesti, zato što nećete spavati. Istina. Znači, nema. Taman mislim, ovo je poslednji put da idem da već kak. Nema šanse, ne spavam uopšte. Kao 5 litara vode da sam podala. Odličan alarm, mogu ti reći. Jeste. Ako želite da vas budi, jedite lubenicu. A morate da ustanete, nema šanse. Nema šanse, kad god. E, dobro, e sada, pošto znate kako to sa lubenicom ide, mene jako nerviraju one kore. I onda te kore ne znam gde da bacim. Pa onda bacim u đubre, pa onda to procuri. Pa onda ne znam šta ću sa tim. Pa stavim još jedan džak, pa drugi džak, pa treći i dalje curi. Komšije da polude, jer sve od dozgore do dole curi. E, zato, da vam ne bi ništa curilo. Dobro. Da vam nešto ne bi ništa curilo, mi ćemo da napravimo lubenicu da pijemo. Da pijemo. Znači, da se pije, da se ne jede i ove kore da ne bacamo. E, a kako ćemo to da uradimo? Tako što ćemo napraviti kalup za ovaj mikser. Bože, što mi dobro ide. E, kako ćemo? Tako što ćemo uzeti nož i u odnosu na veličinu ovog metrice, onda ćemo da to napravimo, tu napravimo i otvor. Ako uradite nešto drugačije, što ću možda i ja uraditi, a to je da napravite veći kalup, onda nećete moći da prospete u čašu. E, pa i sad, ozbiljno, ali zanimljivo. Za sada jeste, što će biti do kraja, ne znam. Ne, nemam pojma, ni ja, samo da završim ovaj deo, a posle neka curi. E, dobro. Dobro. E, i sada ćemo to da otvorimo, ako se to otvori. Pazite, znači jako je bitno da otvorite ovo, jer ako ne otvorite, onda nećete ni da pijete. Onda niste otvorili. Vidi, otvorio je. Kako je to lubenica?
Ovo je inače žuta lubenica. Ne, stvarno. Ali ima ukus kao lubenica? Ma, ja mislim, dinja, ona lubenica. Žuta lubenica, kako slatka. Lele, što je slatka. Izvini, zanima me, stvarno, nisam u životu jela. Nisi stvarno, ima bre žuta, ima ona bez semena, ima žuta. A jes, ima i roza. Jesi jeo ikad do sada u životu žutu lubenicu? Prvo ti kažem, nisam. A mnogo, lepe i sve kao lubenica. Pa kako znaš da ima? Kako znaš da ima? Video u ovom samom poslu. Idem ja na pijec. Eto ti. On kad traži kelj, on dođe do žute lubenice, pa traži. Ej, tu je, znaš, što da ne probamo nešto novo? Stalno nešto jedemo jednu tisu. Mnogo je slatka. E, dobro. Sad, ljudi moji, ako ovo uguram u ovo, ja sam car. Ali ovo uključeno, jest. Uključeno. Onda, malo mi je, čekaj. Aj, sad ću probati. Drži. Opa, ide, vidi ga. Dobro, i sada, ovo sokoćalo stavili ste u ovo, žuto, i onda uključite ovo da muti. Vidi, muti se. E, pazite, samo, vidiš kako lepo, ništa ne curi, ništa ne izlazi, a ti ovako radiš. Vidi, opa, dok ovo radite, možete pevati vaše omiljene pesmice. Jer vas od ovog zvuka niko ne čuje. Znači, ako ne znate da pevate, pevajte do mile volje. E, ja sad ne znam dok je ovo ide. Pa ne znam, kad se ne vidi ništa, ne pojma. Pa ne smem, ček da vidim. Opa, vidiš, ništa ne curi, ništa ne izlazi. Ma, meni je ovo super, vidi. Tečno je skroz. Vidi, tečno je skroz. Tečno je žuto. Radi, čoveče. Radi, brlj, aplauz što radi. E, dobro. Ovo ostavite ovde da posle operete. Nemojte se zeznuti ko ja da uključite kada nije u lubenici. E, to je to. Dobro, e sada, znaš šta sad treba da radim? Šta? Pa ček da se setim. Aha, znam, dobro. E, pre toga uzmete i ovako lepo, kao što sam ja to uradio, uzmete i sečete ovu čašu. Znači, dobro. Ovo je pre, ovo je posle. Da bi mogli ovo da gurnete u ovo. To ti bude kao da sipaš. E, bravo. I onda uzmete lepo, vidite kako lepe čaše. Mnogo lepe čaše. Mnogo lepe, najlepše čaše. Gde skupila čaše? Nemam pojma, ću ti. Dobro. Na pijaci. Oj, ba, na pijace, na pijace. Sve, na pijaci. Pogotovo Kalenić pijaca, šta god hoćeš. E, dobro. I onda sada uzmete ovo i sipate. Da li će da izađe? Ne znam. Pa čekaj, pa izlazi. Curi. Dobro. Ako ste sami kod kuće, ovo će vam biti dovoljno. Ako pozovete društvo, onda ćete morati duže da miksujete. Dobro. Da ne bi se budili tokom noći, ovo je doza za vaš užitak. Dobro. Unutra ima još. Pa ima još, nego neće da izađe. Alo bre, izlazi. Dobro. Prepuno unutra, čoveče. Ja mislim da ste shvatili poentu. Daj to vamo, bez toga. Da, nemoj me zezni. Pa prepuno. Opa! Tako, pa ne. Ne. I poslije kažu, muškarac se snalazi u kuhinji. Ma nema, bez žene smo niko i ništa. Ne. Bravo. Tako. E, dobro, pošto ti radiš emisiju, imaš još da snimaš, jel te bolje ja da uzmem ovo, a te... A meni je ovo dosta. Ja idem kući, aj živeli. Aj živeo ti meni. Čekaj, pravo. Ljudi, ovo odlično. Majka vam kažem. Ovo je stvarno dobro, kod neki šajbi dobar. Ja ću ovo da pijem. Ali najiskrenije kažem, meni... Super je fora. Stari, ovo sam ja već radio ranije. Aha, znači, aha. Sad ste se uverili koliko me ono... Dobro. Nije samo do lubenice, već je do... Miksera. Umeća, miksera Zoranova, koji nam je još nešto lepo pripremio. Jesam. Ima nešto se jede. Umori se, ček da vidim. Šta sam pripremio? Pripremio sam nešto jako lepo. Znate šta? E,
Ovo možete da kupujete gde god želite. Nije skupo, je li tako? Na pijacama, naravno. Na pijacama, naravno. Svuda pođu na pijac dođe. Na pijac dođe. I to sad imate, i to, na primjer, super je za klince, a i zabavno je za vas. Da uzmete da jedete nešto slatko, a da bude ukrašeno za dečije rođendane, fantastično. Ja sam za svoj 39. rođendan ovom pravilom. Dobro, šta? Dečak u duši. I sada, šoljice pravim za kafu od korneta sa kremom. Aplauz. Komplikovano zvuče, u stvari je jako jednostavno. Ovo je bila kupovina vremena. Super jedna. Da. E, vidi, na primjer, ovde imam nešto sam već uradio pre samo ove emisije. Samo isekao, da. Znači, isečete ovaj deo i samo napravite ovako da izgleda kao šoljica. E, to je ova, na primjer. Onda, vam treba neki biskvit. E, sada, to je sve lepo ovako, ali ne može to tako, nego mora ovako. Gledajte se. Ovo pritisnete, gledaj magiju, opa, i otvori se. I unutra smo već pripremili... Topljenu čokoladu. Pripremljenu čokoladu koja je topljena. Evo. I sada, činim šta beše prvo. Aha. Uzmete da bi lepo ukrasili, umočite ovo, ali samo ovako površina, nemojte mnogo da ulazite unutra. I onda imamo to. I onda uzmemo ove džidžabidže. Ne znam šta je ovo, ali je jestivo. Mrvice, mrvice. Mrvice. Mrvice i utapate u mrvicu. E, i onda vidite, magija. Yeah. Opa! Happy birthday! E, dobro. I to sad imate tu. Zatim, uzmete ovaj ovo biskvit. Bravo, kako mi pomažu Dina. E, i sad uzmeš ovu čokoladicu i staviš unutra. Sad ću ti objasniti zašto, da bi se taj biskvit zalepio. A, ne bi bila čaša koja ima. Da, da, da. Dok to radite, nemojte mnogo da... pravite haos u kuhinji, jer će vam žena zvocati. Neće, nego će vas natjerati da operete sudove. Pa dobro, i ti ga sad pretera. E, vidiš, sad ubaciš ovo tu. Dobro. I onda podigneš malo, vidiš ovako, podigneš malo. Da iscuri sa strane. Umuti da iscuri sa strane. I onda će to da se zalepi. Vidiš, vidiš ti kako. Viš kako sam pametan. Ja. To ovde vam treba umeće i psihičko, a i fizičko. I vidiš, to tako ostane. Čašica, ja se nadam da je to to. Dobro. E, i onda imamo, svaka šta ima svaka šolja? Dršku da bome. Da. Molim te da se stane. Čekaj. Dršku. Kako ćemo dršku da napravimo? Stani. Aj, bre, svake. Što ne dođem u majici, lepo, nego se ja sad nešto pica. Pa da bi dan bio tako, svečan. Pa zato što volim da dođem kod tebe. Sreći pa dolazim u majici. Ode! Ode ovo! To niste ništa videli, dobro. E, sada ovo treba da... Da li će ovo da se drži? Mora malo, reklame. Jedno 15 minuta to držite. Reklame. Oć. Evo ovako. Evo ga. Eto. Molim lepo. Ovo ću ja da perem da nisi takva. Sada. Sada ide film. Znači, treba nam 200 mililitara, ovo su litri. Slatke pavlake. To je... Eto je umućena, dobro. Ovo sam pogodio, zamisli. A vidi isto. Uskoro ćeš i kelj. Aj se ti nađi šta je slatka pavlaka, a šta je 200 grama krem sira. Aj. Dobro, ovo krem sire tvrđe. Ajde. Ti sad nazovim. Dobro. Ej, to sad uzmete i treba vam jedna kašika prah šećera. Mnogo volim prah šećera. Viš to lepo, a slabo ga jedem, ali sad ću se ubijem. E, i onda sad sve to stavite i treba da umutite da bi napravili fil. Za šta? Za šoljicu za kafu od korneta sa kremom. Znači, to nam je punjenje u stvari. Je punjenje. Sad ću malo da ubrzam. Ovo da... E, vidi kako lepo, vidi šlak. Lepo, najlepše. Sve je divno. E, ali znaš šta je super što klinci ovo obožavaju? Moje društvo kad je došlo, znači, sve pojelo. Od 40 godina. Da, od 40 godina. Društvo je sve pojelo, ništa mi nije ostalo. Se duvali svećice? Nego što ja sam, svake godine duva. Duva, koji treba. Svake godine, i pošto sam sa društvom, i to i mama u Požarevcu, i ja u Beogradu, i onda me ona tera da se snimam, pa da joj šaljem, pa onda mi napiše, ne valja, aj svi iz početka. Reko, šta ne valja, pa ne vidim vas sve opet. I to, od Malena, ja ne znam da što radi. Kako je lepo. Od 300 puta duvam svećice, jer nikad ne uhvati kad treba i nikad ne slika kad treba i nikad nisu svi tu kad treba.
Tako da to je... To je lepo. Da. E, sad to sve mešate. Dobro. Ovo naravno smo napravili za, jel te, celo društvo ljude od 10 ljudi od 40 godina, pa zato je malo ovako veće. E, a sada trenutak sreće, jer život je sačinjen od trenutaka sreće, nemojte misliti da vas lažu da je svaki čovek ceo život srećan. Sad ćemo ovo da napunim. E, znači, dobro, to je to. Ali mi imamo nešto specijalno. Znači, kakav sam majstor postao od prošle sezone, ti nemaš pojma. Pazi, kidam, vidi, šta sam ti spremio. A? Pa mora budemo profi. Nema, vidiš. Kako se zove to? Cediljka. ne, ima nešto malo strana reč. Kako se? Dresir kesa. Kako? Dreser kesa. Dreser. Treser kesa. Dobro, nebitno. Kako se zvalo, ja sam naučio, ovo moja duša me naučila kako se ovo radi. Treser. Znači, a evo ovako, uzmeš ovde, jako stisneš, to je jako bitno, i onda guraš. I onda pritiskaš i vidi kako izlazi. Opa! A vidiš? Pa to bude lepo ukraso, ja spremila ludačak kašikica, vidiš? Pa da, pa mora lepo da izgleda, vidiš. I sad ovako ideš u krug. Ideš u krug, kružno, još malo stisneš i ruke mi otpadoše. Dobro? E, okej, dosta. I batališ krug na kraju. I to je to. I mogu vam reći, ljudi, da smo mi uspešno napravili šoljicu, slatku šoljicu. Vidi. Molim, lepo. Čekaj, šoljica za kafu. A šta ti je ovo? Metasa. E, da. A, to je samo prah. Nismo još završili. Imamo i prah. Joj, kuvarice moje, nije vama lako. Koliko stvari, Bože, filozofija. Dobro. Ovo je prah. Ukrasni sam. I sad ukrasni, da, ovo može da se jede. I sada uzmeš i ovako. Zvončići, zvonece, noć. I... Ali lepo je, što hoćeš. Mnogo lepo. Dođi da te grmi. Hoće da mi ostavi ovo. Čekaj, da poneseš tamo nekome. Da, on nego šta ću. Da proba, drage, da popije moje ovu kafu. Čekaj, da li mi treba kašić? Pa da, ponesi. Da, i kašić. Ajde, da probate, čisto malo sam ovo više. Evo, izvolite. Dušo moja, evo, sedi, uživaj. A da te pitam nešto, ali mogu da te povedem kući na nedelju dana? Slušajte. Da me podmladiš, ne da me nagojiš, da me podmladiš. Ne treba ništa da kuvaš. Znate šta, dolazim sigurno. Samo ako nema ove... Kade sa ledom? Nema kade sa ledom. Nema. Dolazim 100%. Ima. Slavice, jedi to. Kuvam, čistim prozore, kidam kako sa onim novinama. Znači, perem prozore, ubijam. Sve ću da radim. Ne. Imamo još. Pa to si pripremio. Možda je bolje da vi uzmite ovo. Da vratim. Dobro, znači evo, ovo sam već pripremio i mogu vam reći, trebalo mi je 2 dana, ali sam uspeo. 2 dana, evo. Lubenica u čaši je da je žuta, ali lubenica majke mi. Daj da sklonim ovo, vi što sam lepo aranžirao. Pa tako, pa jesi. Baš sam lepo aranžirao. Živo ti meni, ajde uzmi. Ajde. Da popijemo kafu, dragi moj. Nemoj samo molim te za ovom, ko zna možda otpadne za ovu držu. Aha, misliš ovako. Tako. Ajde, žive. Ajde, živa, da smo živi, zdravi i da smo srećni. Srećna 7. sezona i da uživamo i hvala ovoj ovde lepoti i dobroj duši što nas uvek, a pogotovo i muškarci i žene, uči nekim novim stvarima i vraća veru u život. Hvala ti. Eto. Ali moram... I kako ja sada da ga natiram u kadu posle ovakvih reči? Stvarno sam zlotvor onda. Nis. Ali bolje on nego ja. Ona to za moje zdravlje. Za tvoje zdravlje. Tako je. Zdravlje, nešto da kažem, well-being. Ne, to je. Šta god bilo to. Niste valjda ovaj kupaći da uđemo sa ovim kupaćim. Pa koji drugi? Vi mene zezat. Nismo imali drugi, a ti je ovo okej. Ali ličimo, mogu vam reći. Isti! Isti! Pljunuti. Ljudi, ako mi date naočare da me ne prepozna, niko može. Evo, nismo ipak. To može u jedan ovako normalni kupači. A, malo havajsko. Havajske, evo, gore. Čekaj. Da im što ste... Čekaj, što ćete da zove? Što želite da kažete?
Dobro, nema veze. Ulazim ja u sve. Dobro. Ona nahvali čoveka. Čekaj, nema veze. Ne, ovo smo se dogovorili. A dobro, ovo do redu. E, sad, gde da se skidam? Pa sad ne znam. Nećemo da se skidam. Da ne gubimo. Tamo. Da ne gubimo vreme. Da ne gubimo odmah ovde, a? Nemojte, molim vas. Nemojte, nisam noge sredio. Srčka će da vas trefi. Tamo. Ajde tamo. Ajde. Brzo se vraća. Sada idemo do kade sa ledom, ali i do ovog gospodina koji je ovde na slici. Jel znate da će ovaj ovde sada da dođe da uđe u kadu? Hoće, hoće. Ja ću da pipnem, samo da vidim dok se on preslači kakva je. O! I jako je hladno. Marko nam je bio dao uputstva da mora pomalo, nikako naglo. Tako da nemojte ovo sami na svoju odgovornost. Mi smo dobili vrlo striktna uputstva, da znate. Mislim, ja sam dobila, pa sam prosledila sad Zoranu. Znači, Zorane, to dok se preslačiš da ti kažem, polako se ulazi, ne naglo. Presvukao sam se! Jesi zdrav, skroz, nemaš nekih problema? Pa za sad nema, a posle ovog možda budem imao. Dolazi. Oho! Pa car si, stvarno si car. E, čarape ne skidam. Nema, sve ide pre od nogu. Pa mislim, pomoći će ti unutra. Nema, pa otkud znam. Vidi kakav se bi. Da sam ovakav skinuo bi se, ali pošto više nisam. Je, sad si mnogo drugače. Ne mučite, ne. Čekaj sad. Pomalo, rekao jako bitno pomalo. U stvarno led. Ja sam se iznenadila. Ja sam mislila na televizije lažu. Ja mislila isto. Da se televizija laže, u stvarno led. Iskreno i ja, majke mi. Mislila sam nešto ćete malo samo da zakamufliraju, ali... Čekaj. Samo da kažemo, ako ovo ne preživim, da si mi napravila omaž emisiju od dve epizode i da pravite sarmu, to mnogo volim. Možeš Anju Mit da pozove, znači red tuge, red Anje Mit. I da molim, ako ne preživim ovo dve epizode, mi duguješ. Evo, mora prvo da se plaknem. Da, tako je. Hladno, majko. Bravo. A rekao ti tamo Marko iza, dobro, dobro. A znaš što onda? Rekao mi Marko da se plakne. Kupačice moje. Joj, kupku, majko, ledena mi je ruka. Koga zanima više o tome, Marko, da znate, znam, može vam sve objasniti. Samo ledena. Samo ledena. Mnogo mi je drago što sam znao. Ja što te volim. Sveće lepo meni, mogu si se ti ledena. Zoki, hvala ti što si me spasio, inače bi ja morala. Gospode, pomozi! Kakav je osjećaj? Kakav leden, ljudi, ovo leden. Mogu da izađem uskoro. Koliko treba da bude unutra, Marko? Marko, rekao si nešto pola sata, nemoj molim. 30 sekundi, kaže, za prvi put. 30 sekundi za prvi put. Vadite čoveka. E, ali mnogo ledeno, ozbiljno vam kaže. Pa prošlo 30 sekundi. Prošlo, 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 prošlo. Najbolji si drug na svetu, niko nema druga kao ja. Mogu se lepo osjećam, Ja. A sam ti dala peškir, neki malecki. Lele. A? Noge mi leden. Ljudi, no, sveće noge, mogu mi leden. Ajde sad, dođi da te grnu. Ja? Pa kako ja, on je umjesto mene išao, viš da se žrtvovao čovek. Samo da znate, vidite, mok. Leden. Kuku, majko, mila, sam je grize savjest. Evo, stavit ću nogu jednu unutra. Če, nemoj, ni slučaj. To je hladno, neću. Evo, ja rekao, žao mi što sam te sada upalila u led. Meni mnogo lepo bilo. E, izgubio sam se način, to ne znam šta priču, ovo ledeno je. E, ali dobro je bilo. Znaš, vidi, ali mnogo sam srećan. Rekao mi da kažem, da kad se završim da sam srećan. Vodit će te, samo da znaš, kada bude zima, vodit će te na Adu, tamo sve terane da, se kupaju. Da. Ne, ali, nemoj molim te. Da. Molim. Da ono zakrsti to, pa da, pa možda, ajde. Najbolji gost na svetu, najbolji drug na svetu.
i neko koga svako večer gledate u kolu sreće, jedan, jedini, jedinstveni, Zoran Pajić! Car si. Ali car. Hvala ti mnogo. Hvala ti. I spasio si me. To niko ne bi. I trgu su tvrdi, mogu vam reći dobre. Jesu, jesu. Mogao si da se skineš bez problema. Ali da idem sad. Sad nema kud dalje. E, diviš te, mnogo vas izdržali smo, bravo. Ti najviše, mogao bi.